pojavinom dnevne temperature bez bitnije promene. U Srbiji se godišnje rodi više od 8000 beba pre vremena. Od toga čak 5000 ima teške zdravstvene probleme i zahteva posebnu negu i lečenje. Za svako novorođenče, majčino mleko je najvažnije, jer ono u svom sastavu ima materije koje ga štite od alergija, od infekcija i te materije utiču i na razvoj imunološkog sistema. U Institutu za neonatologiju u Beogradu, pod pokroviteljstvom Ministarstva zdravlja Republike Srbije, osnovana je prva srpska banka humanog mleka. Ovoj akciji za opremanje banke pridružila se i korporacija Vlasinka sa svojim brendom Rosa. E, to je povod za našu jutrošnju priču. Sa nama su jutros doktorka Niveska Božinović-Prekrajski, direktorka Instituta za neonatologiju, i Tanja Petrović, brand menadžer Rose. Dobro vam jutro i dobrodošli u jutarnji program. Doktorka, hajde prvo da objasnimo zbog čega je važno za našu zemlju da ima banku mleka. Pa, banka mleka je neka, da kažem, institucija koja je postojala od kad postoji Zavod za prevremeno rođenu decu u to vreme, a sada Institut za neonatologiju, jer baš taj prirodan unos humanog mleka, vi ste na neki način i to definisali, da je od značaja za pre svega kvalitet preživljavanja. Jer u toj kapi majčinog mleka, pored tih imunoloških svojstava i nutritivnih svojstava koja treba da služe za rast i razvoj, ima mnogo i onog, da kažemo, fluida, ostvariti vezu između majke i bebe, što je, mislim, onako jedan imperativ. Ali u uslovima kada vi odvojite bebu od svoje majke, onda se ne zna kome je teže. Mislim, beba je sigurno životno ugrožena pa se odvaja, a majka je potpuno u jednoj nezavidnoj situaciji, jer je bebu odnose negde. Ponekad oni ni ne znaju gde. Tako da, mi smo jako ponosni što smo uvek imali banku mleka. Nekad smo je zvali da je laktarijum i zaista smo radili, da kažemo, u relativno kontrolisanim uslovima. Znači, mi nikad nismo nijedno dete ugrozili zato što to mleko nije dobro kolektirano ili čuvano ili distribuirano. Ali formiranjem banke mleka mi imamo te, da kažemo, tehnološke uslove kada smo ostvarili da kolektiranje mleka bude na jedan, da kažemo, pravi način, čuvanje, pasterizacija mleka, distribucija, obogaćivanje mleka. Tako da je to od nas jako, jako veliki značaj, zato što se društvo angažovalo i zato što na kraju krajeva jeste i formirana zahvaljujući donacijama. Tanja, hajde da upoznamo gledalce jutarnjeg programa sa detaljima ovog projekta i zbog čega se Rosa kao brend odlučila da podrži ovakav projekat? Pa generalno, Rosa nije u ovoj priči slučajno. Rosa voda po svom sastavu je nisko mineralna voda i upravo kao takva se preporučuje najosjetljivijim grupama stanovništva, kao što su trudnice, dojilje, deca. I tu smo negde našli logičnu vezu između same banke humanog mleka, odnosno malih pacijenata kojima je pomoć najpotrebnija, i samog brenda Rose. I zapravo u dogovoru sa Institutom za neonatologiju smo isplanirali ceo projekat. Ono što želimo generalno ovim projektom je da, pored toga što ćemo prikupiti potrebna sredstva za opremanje prve banke humanog mleka u Srbiji, želimo i da podignemo svest među građanima o samoj potrebi jednog ovakvog projekta. Iz razloga, generalno želimo da pomognemo majkama koje možda nisu znale da mogu da doniraju višak svog mleka, da to mleko na koji način i kome da se obrate ukoliko žele da ga doniraju. Pored toga, da proširimo priču u celom projektu i na taj način dosegnemo te majke koje možda i ne znaju za celu priču. I naravno, postoji i treći način kako građani mogu pomoći, a to je ono što smo mi odlučili, da u periodu od juna meseca do oktobra meseca deo prihoda od prodaje Rose odvojimo upravo u svrhe opremanje banke mleka, i svako zapravo kupovinom Rose vode može posredno pomoći da što brže i što kvalitetnije zaokružimo taj proces i pomognemo institutu. Da ta banka bude formirana onako kako treba, da bude sa svim onim što je potrebno. Evo, i naš jutarnji program je na neki način deo cele akcije. Moja koleginica Nataša Miljković je promoter
celog projekta, glumac Srđan Timarov takođe. A ja sam vas htela da pitam kako će to izgledati? Dakle, ko sve može da da mleko i kako to treba da učini? Pa, ovi interni donatori, to je znači majka koja je ili već tu ili je otpuštena kući i onda ona je prošla protokolarno, mislim, sve, da kažemo, faze edukacije kako se mleko izmlaza i kako se kolektira i kako se transportuje do instituta. Mi smo već sada, znači, počeli da ulazimo u beogradska porodilišta gde odlazi naša sestra edukator koja, znači, nosi pumpu za izmazanje, pripremljene flašice i dok se majka ne iskrinira da može da bude donator, onda se to mleko samo donosi za njenu bebu. E sada, oni koji žele da budu donatori, znači javljaju se našoj banci mleka i onda se radi taj neki minimalni skrining da majka može da bude donator. Kriterijumi su oštri u tom smislu što ona ne sme da ima neko oboljenje koje se može, znači, preneti putem mleka, znači ta transmisija se radi screening na citomegalu i toksoplazmozu, ne sme da ima neku akutnu infektivnu bolest, da ne uzima drogu, da ne puši, da ne uzima lekove koji se izlučuju putem mleka. E, te testove mi uradimo u našem institutu preko bolničkog uputa ili specijalističkog uputa i onda se to mleko pregleda, znači bakteriološki, organoleptički, pasterizuje se i odlaže u banku mleka. Tako da ovo praktično na neki način i poziv svim onim majkama koji imaju višak mleka ili koje su iz nekog razloga prestale da doje svoje deca i još uvek imaju mleka, da to mleko doniraju u banku mleka jer svakako postoje male bebe za koje ovo mleko može značiti zdravlje ili ne. Da, to je moguće, ali mislim ta majka pre svega treba da bude svesna da će to biti jedan veliki angažman, znači to vam prvo oduzima vreme, drugo stavlja vas na jedan režim da se to kolektiranje vrši zaista u čistim uslovima, da ne kažem baš bakteriološki čistim, tako da mi bi svakoj naravno majci bili zahvalni. Hvala vama mnogo što ste bili gosti jutarnjeg programa. Evo, tu smo mi da promovišemo ovaj projekat. Svesni smo da svi zajedno, mislim, da radimo jednu zaista važnu stvar. Hvala najljepše. A moramo sada da idemo i do Radio Beograda da vidimo šta nam to rade Gorica i Dragan.